Hajde da napravimo jednu analizu. Kakva je situacija? Vi se, gospodo, zadužujete 7% godišnje, a rast je otprilike 0,5% godišnje. Vi ste postavili direktore da vam vode javna preduzeća kao da smo mi Kongo, koji je upravo oslobođen kolonijalne diktature koja je trajala više vekova, i kao da nemamo ni jedan jedini univerzitet, nego treba da imamo direktore sa osnovnom školom ili sa kupljenim diplomama koji se apsolutno ne razumeju u ono što rade, i tako nam privreda propada. Govori se o stranim investicijama. Pa ajde da vidimo malo te strane investitore koji dolaze. Evo, u vašem ovde komšiluku u Vranju, na jugu Srbije, imali smo sjajnu fabriku Koštan, dobrih cifra. Nosila sam ih ja u Dalmaciji po Zagrebu kada sam živala tamo i kupovala sa velikim zadovoljstvom. Sada je došao italijanski Geoks. Odlično, italijanske cipele, lepo, svako će reći u redu. Ali zašto je trebalo gasiti Koštanu? Zašto je trebalo ubaciti 2 miliona evra u Geoks da bi sav profit išao Geoksu? Ova vlast nema zaista ama nikakav plan privrednog razvitka, vlastitog našeg privrednog razvitka Srbije. Čekaju se samo strani investitori, onda se licitira. Doći će Mercedes. Svaki put pred izbore dolazi na Mercedes. Već evo sad po treći put ili četvrti, nemam pojma, Mercedes dolazi u Srbiju i otvorit će se, ne znam, 1000 radnih mesta. Pa ovde je otvoreno 300, pa ovde je otvoreno 500, pa ovde je otvoreno 120 radnih mesta. Ali ta radna mesta sa bednim platama ne znače ništa. S obzirom na to koliko naša država ulaže, a ulaže 8 do 10.000 po jednom radnom mestu. Borba protiv korupcije. Pa niko, evo, ovde vidim i advokate, niko ove 4 godine borbe protiv korupcije nije dobio pravosnažnu presudu. Niko živi. Glavna suđenja i glavne presude pod navodnicima i istražne radnje vrše se preko tabloida i preko naslovnih strana. Ljudi žive sve teže, plate i penzije su sve manje, mediji potpuno zatvoreni. I zato mi možemo reći mirno i dati dijagnozu da smo mi zemlja koja živi u teškoj diktaturi, da smo mi zemlja koja se približava jednopartijskom sistemu, i svako onaj ko nešto prokomentariše ili ko kaže da nešto nije dobro ili ko najdobronamernije da predlog, kao što smo mi dali predlog ovoj vladi, pa zašto ne osnujete kancelariju za ekonomsku saradnju sa Ruskom federacijom, koju takođe ima i Austrija koja je članica Evropske unije. Čak se i taj dobronameran predlog dočekuje na nož, dočekuje se sa etiketama, dočekuje se s tim da je to govor mržnje, da smo mi najljuči desničari, bezmalo nas tretiraju kao navijače Rada, a da nam nisu dali ni jedan jedini argument zašto to mi nismo u pravu u našim kritikama.